Nikola, dobro večer. Dobro večer. Dobrodošli. Hvala. Videli smo se pre godinu i nešto dana. Godinu i po dana pred regionalno prvenstvo Evrope, bili smo ovde na... Jeste. Evo sad ste ponovo u prolazu za Sofiju ovde. Tu smo u prolazu kod gospodina Cvrcevića na zajedničkim treninzima, završili pripremu za Balkansku koji se održava u vikendu u Sofiji. I tu smo sa prijateljima iz Hrvatske koji su reprezentativac Hrvatske koji je došao kao naš gost i bit će ovde s nama, trenaći s nama. To je lepo. To je s nama, jeste. Mi imamo dvojicu, ne bi da sad svi su naši, ali Uroš i Marko će predstavljati i Pirot i Srbiju. Jeste. Urošu sve znamo, ali vaš ocena do sadašnjeg ovoga. Pa on, ja sam rekao i prošli put da je on naš najperspektivniji takmičar naše države Srbije i selektor si mu ukazali poverenje, Šćepanović i direktor Peđa Stojedinov, koji su ga stavili kao mladog u senijorsku reprezentaciju radi svetskog prvenstva sad u Bremenu proteklo i on ga je Federacija Srbije ga pohvalno ga gaji za velike senijorske rezultate. Marko se vratio. Pa, vidjet ćemo, dobro je bio na prvenstvu države, vidjet ćemo sad, evo mu je prava provera na Balkanskom prvenstvu. Nešto kaže, treba skine neko kilo malo, da se uredi malo. Uvek je to problem u ručnim sportovima, kilaža i tako. Dobro, imamo šanse sa dobrim izgledima ima velike šanse, bit će velika konkurencija, 11 država, tako da bit će dobro.